Zamislite mi se kada se izjašnjavali za sve. Halo, mi smo Srbi. Mi smo Srbi. Manite me i Vojvodine, i Vojvođana, i Srema, i Bačke, i Banata, i Like, i Korduna, i ne znam ja koje sve mame mamine. Nas su izdelili da bi nas lakše razbili. To je sram. Znači, jako mnogo lopova, ratnih profitera i političkih profitera, jako mnogo, ali Đilas je jedna lopurda, Jeremić je jedna lopurda, onaj Đelić, onaj magarac koji je došao iz Francuske i spavao na tetkinom kauču. Sad, dobro, može tu da se kaže i za Milorada Dodika, on je u Bosni, on je trgovao, imam i dokaze i sve da je Milorad Dodik trgovao cigaretama. Zovu ga Mile Ronhill. Razumete? Ajde, neću više o Milu Jerkoviću. Hvala Bogu, umro je, pa neću više o njemu. To je jedna teška lopurda koji je umro u Americi, koji je morao da pobegne ovdje, jer je bio kao zaštićeni svedok, ali više nije imao ko da ga štiti od njegove laži. On je isto pokrao. Stvarno se plašite sada? Što bi se plašio? Koga da se plaši? Šta moj život košta, sine? Tvoj život nešto i košta. A šta moj košta? Šta moj život košta? Od moje kože ne možeš ni opanke napraviti. Ja imam sine 75 godina. Šta moj život košta? Šta će? Ubiće mi sina, ubiće mi čerku, ubiće mi unuče. Pa dobro, nek ubiju. Ako im je to zadovoljstvo, nek to rade. Jer to ne rade ljudi, to rade pičke. To rade najobičnije pičke. Pa neka rade i to. Nije problem. Nije problem. To isto bilo jedno teško đubre komunističko. Isto teško đubre komunističko, naslednik komunističke partije, samo što je prekrstio u SPS i mi slobo, slobo, do, slobo. I ona jebo majku za sva vremena, rasprodao stanove po 50 maraka, razumeš, dozvolio nam da na flaše kupujemo benzina, gde mi putujemo toliko? Uzmi 2 litre benzina, otidi do kuće i maršu pičku, mater, šta se ti vozati po državi Srbije, jel? Pusti mene da se ja vozam, ja i moja familija, da njegov sin Marko može da zatvori autoput od Buban Potoka pa do Požarevca, da se trka čovek, jer on je vozio trke. Marko na nekim trkama stiže 8. prvi došao, ajde aplauz, drugi, kad 8. stiže Marko, bravo Marko, kao da je on došao 3 kilometra ranije od ovih sviju, da, razume, Marko, to je Marko. To je jedno govno Miloševićevo, farbo se u žuto, jebo mater svoju, da jebo mater, takvu boju ni kamenjarke beogradske nisu upotrebljavale, kako se ono farbo, pokrali Bogu noge, ona Mira, piše knjige. A oni će mu slomiti vrat, neću ja, ja njemu kažem, preko ti vaši televizija i to, ja njemu kažem šta mislim, on to pogleda i kaže, idi Mile, uleme ku pizdu maternu, jel? I nije ni bitno, hvala mu. I Željko dolazi, odi i kaže, te izljubim, šta ćeš me ljubiti, nismo pederi, idi u pičku materu, bar smo mi dokazani da nismo. Kaže, da tebe ne beše, moja svadba propade, svi nešto. Kaže, majku ti jeben, kakav si štimug napravio. Da bi on posle 4-5 dana, kad je pričao to, kaže njemu, pa to je zašto Ulemek bio pija. De, on ne pije! I zove mene, opet posle tog događaja par dana, zove me, ajde dođi na Obilić. Ja došao, reci ti me na svadbi, si ti bio pijan. Kao zver. A u mamu ti jebem da ti jebem. A zato si ti onako veseo, ali kaže svaka čast, svadba je uspela, zašto sam ja eto napravio neki štimung i šta ja znam.